Vi ste, pretpostavljam, obavešteni da su u vrhu Srpskog pokreta obnove bili lomovi, da se na kraju jedna velika grupa izdvojila i napravila novu stranku, nekih 50 i nešto lokalnih odbora. Mi smo takođe bili u toj grupi koja je potpisnik onog pisma koje je bilo namenjeno Vuku Draškoviću sa namerom da se stanje u stranci sredi i da ne dužimo sad oko toga. Dakle, jedna velika grupa je napravila drugu stranku, a mi smo, razmišljujući šta da uradimo i pratići ono što smo radili ovde do sad, na našem, da kažem, proširenom opštinskom odboru, na kome je bilo prisutno, bio prisutno 31 član, doneli jednoglasnu odluku da se kolektivno pripojimo koaliciji za Pirot, sa kojom sarađujemo već 13 ili 14 godina, zajedno smo u toj lokalnoj većini. Ja bih rekao, bez nekih većih sporova i nesuglasica, mislim da smo dobro radili u interesu i naših građana, što su oni kroz nekoliko izbornih rezultata i potvrđivali, tako da smo mi valjda doneli najlogičniju odluku da se pripojimo koaliciji za Pirot, da zajedno nastavimo rad na našem lokalnom terenu, na lokalnom nivou, da radimo na projektima, na infrastrukturi, na stvaranju boljih uslova za život ovde, kao što smo radili i do sad. To je nekako bilo izuzetno. Dve stranke, dva centra, mada je bilo skladno, kažem. Sada ćemo iz jedne grupe, iz jedne organizacije delovati, ja verujem, na isti način, možda čak i bolje. Očekujem da i građani Pirota podrže ovu našu odluku. Dobro je da se stvara jedna još jača organizacija i mislim da smo doneli ispravno. Oni su nas, eto, prihvatili, što tako je bilo važno. Tako da, ono što smo radili do sad, nastavljamo kao jedna grupacija, ništa se tu puno neće promeniti.